Zdravo, dragi rakovi. Idemo na vaših 6 mjeseci od sada. 6 mjeseci je veliki period, možete biti novi vi, jel tako? E sada, znači ono kad sve ovo bude juče jedno, ajde vidimo kakve su vaše energije. Prvo je za ljubav, poslije se može ili nadovezati ili biti bilo šta. Imamo kartu ozdravljenja. Znači, kartu healinga, neki možda ulaze u isti, a ne, znači tada im se možda ništa bitno neće dešavati nekoliko mjeseci, ali neki, oni koji dolaze sebi, da vidimo, oni kojima se ništa ne dešava, nemam prazne karte, to znate, za privatno čitanje možete mi se javiti, jako su povoljno s obzirom što radim, tako da 30 eura je donacija. Da vidimo vaše karte. Kralj pehara. Visoka sveštenica. 5 pehara. Karmički točak, hierofant. A znači tu se već pominje ono od čega ste ozdravljali ili ozdravljate. Paž pentakla. Ovako, pojavit će vam se, karta snage, pojavit će vam se neko u životu, ili već jeste, ali ovo onih 6 mjeseci što je ključno, jel tako? I da izneće jako ozbiljnu ponudu. Ali vi ste već kao visoka sveštenica i 5 pehara negde potrošili sebe. E sad, karmički točak, hierofant i paž pentakla. Znači, ovdje imamo visoku sveštenicu hierofanta. Ovo je isto neko ko je prošao. I sad nemojte odmah osuditi nekoga ako je previše tih ili deluje dosadno ili bilo šta od toga, na primjer, jer može biti da sad trenutno deluje tako. Imamo paža pentakla i kartu snage, ova osoba će jačati. Znači nekog ćete možda morati da podržite i taj neko vas da podrži, naravno. Mora biti reciprocitet, razumete, razmena. Znači doći vam neko u život kao kralj pehara, kao velika ponuda i nemojte to da izgubite, da se negde ne zanesete prošlošću ovde s karmičkim točkom. To nešto je završeno, to je bila lekcija. Znači idemo dalje, više ne morate učiti, razumete? Morate dati šansu nekome. Karta snage, karta maga. Ja kad vidim maga, kao neki vrtlog, ono kao da se nešto dešava. Ono, razumete? Znači, 2 mača. Neko će vam priznati nešto, saslušajte. Znači, ovo je neko ko vam može biti super par. Imate slične iskustva sa visokom sveštenicom i visokim sveštenikom. Kočija, znači ako budete izašli čak od ovoga ili već jeste možda ranije, vrijeme je likvidno, znači bit će popravni, bit će da se osoba izjasni. Ili će nešto zabrljati pa će reći izvini, trebate saslušati. Kočija. Kraljica pentakla. Kralj pentakla. Opa. 8 mačeva. Dobit ćete dobru vezu, ljudi. Možete dobiti dobru vezu. Nemojte da vas uplaši nešto što trenutno neće moći da se skloni. To može biti, na primjer, ova osoba ako je u braku, ako vam kaže ne idem u brak, ne idem u brak, reći će vam istinu. Kaže razvešće se, razvešće se. Ili ostavljaju nešto, ili treba da dođu iz daljine, da se presele. Ova osoba neće lagati, ali postojaće žulj. Ili postoji, ne znam da li ste istreli, pa je ovo sva energija koja se razvlači. Ako je prošlost, onda ostajete u toj energiji. 3 pehara. Ne, morate se s nečim pomiriti, neće biti lako. E sad, ništa nije savršeno, samo u romanima postoji savršeno. 10 pehara, znači imajte strpljenja jer na kraju ćete stvarno dobiti ono što vam treba. 10 pehara je ostvarenje želje, prije toga 3 pehara. E sad paž pehara. Može biti da će, morat će neko odsustvo ili će morati, na primjer, da nemaju novca, imaće problem. Imaće problem, vi morate stati tu. Znači, nemojte vi sebe davati tu, da sebe štetite, ali sačekajte. E sad, ajmo odmah pokriti tog paža pehara, šta se s tim dešava, to na kraju, pa ćemo pokrivati ostalo.
4 pentakla, to je ona situacija na kojoj moraju još da ostanu ili da se još zadrže. Ljudi, nema idealno. Prave veze su uvijek ispiti, znate. Mislim, nemojte trpeti gluposti, ali možete imati još 5 ponuda pored ovih, ali ako izaberete ove i ovakve, ako vam dođe da odbijete neku osobu samo zato što ima neki žulj, malo sačekajte, oni moraju tu biti. Možda još duže vrijeme. Ili na putu, ili u toj situaciji. Morate biti pametni. Ajde vidimo što ćemo pokriti. Znači imamo i visoku sveštenicu i papu, i imamo kraljicu i kralja pentakla. Ovo može. Nešto će vas jako čvrsto zavezati, može neki početak. Nije vama, znači ova praznina vam je nešto može da vas odgurne, ali ne bi trebalo. To može biti bilo šta. Ima dosta karata za pokrivanje. Ajmo kralja pehara pokriti. Vitez pehara, karta zvezde, Empress, 10 pentakla. Naprimjer, bit će sve u redu što se tiče fizičkog, to će biti super priča. Sad može da nakon početka usledi ili povlačenje ili da deluje da ste na zadnjem mjestu, to vas može odbiti. Ili može biti da nemaju love, da su u krizi, to vas može odbiti. Znači neka njihova stvar. Sad, ajmo vamo kipera još ovo pokriti. Nešto je daleko. Da li su oni daleko, da li su to neke... nešto u vezi daljina se tu radi. Ajmo vamo baciti onda još ovu... Sad ću dohvatiti kartu. Ove su mi jako dobre kartice kad nešto treba da se razjasni. Ajde ovako. Da bacimo još jednu ovu na to. O čemu se zapravo radi. Baš i mene zanima sad, iako nisam rak. Znači, karta satića. Znači, treba za nešto vrijeme. Nemojte odmah na prvu loptu. Stvarno ono što sam rekla, treba strpljenja. Sad, ajmo karmički točak pokriti. Vitez pentakla, 7 pehara. Idete laganim koracima zato što ne biste da ponovite nešto, ne biste napravite loš izbor i zato je ovakav scenario iz straha vašega. Ajmo Hierofanta pokriti da vidimo kakva su to njihova iskustva. 9 pehara, tiče se ili doma ili materijalnog, ili ih je neko oštetio negde kao ličnost. Sad, zašto paž pentakla? Karta suda, 5 pehara. Zašto će delovati kao malo povoda? Zato što vuku nešto iz prošlosti, ili ih je oštetilo, ili nešto nisu rešili, ili, na primjer, ako je porok neki, ovi stvarno hoće da sve postave na mesto. Zato će delovati kao paževi, kao da žele nešto vaše, a ne zaslužuju. Ajmo kartu snage, to je ono kako rastu. Vitez štapova i 3 pehara. Čini mi se da je ovo jako dobar čovjek. Da ima akcije i da neće pustiti da tek tako odete. Eto, tako rastu i znaju da izvuku poverenje. Pomirenje, verovatno i poverenje. To mi se izmaklo. Ajmo kočiju pokriti. Kralj pehara, princeza štapova, kralj mačeva, karta lude, 10 štapova. Ako ih prihvatite, šta se dešava nadalje? Dalje imaju ozbiljnu ponudu, ali ne mogu da se daju skroz. Može doći lako do belaja i tu se stvar menja i moguće bar jedan kraj u tih 6 mjeseci. Sad,
I pomirenje sigurno. Zašto? Opet kraj i krajica pentakla. Ajmo krajicu pentakla pokriti. Šta je vama u glavi? Kralj pentakla. Tražite ozbiljnosti da se nešto reši. I 6 mačeva. Ili ćete otići. Ili osjećaj, ako se oni reše srede, da će onda otići. Ajmo kralja pentakla pokriti. Odgovor na to 4 mača. Možete ih oterati. Razumete? E sad, ajmo neki savjet. Ne možemo 2 male. Sedam mačeva. Dajmo to razjasniti još. Ajmo kipera jednu. Daljive, dalje. Ajmo ovo jednu. Fokus na sebi, na svoje vrednosti. Znači, 7 mačeva, daljine i fokus na sebi. Vi ste sad prošli što ste prošli, to je daleko od vas. Znači, tih 7 mačeva, na primjer, ako je osoba posjećena na neke likove iz prošlosti, nemojte zaboraviti da je to daleko iza vas, da ste vi sad drugačija osoba. I da niste toliko, na primjer, slabi ili da nije da toliko ne znate. Vi ste radili na sebi. Uđite u ovu igru, ne mora sve biti 7 mačeva. Ako je teško, to može biti test. Treba vam, na primjer, veza, dobra veza, onda oni malo dođu sa problemima, ali šta je razlika između prošlosti i sadašnjosti? Što vi pre niste znali kako, ubacivali ste se možda u tempo žrtve ili tako nešto može biti ranije. A sada vi imate oružje, vi znate kako. Znate, a nećete biti žrtve. I sad, znači, distanca, oprez i čekajte da reše. Ako ne Bože vidite da je neko ko neće da rešava, onda to nije taj, onda to je neki gujo. Ali vama stoji neko ovakav, malo borbe, čekanja, ali uspeće. Ajmo da vidimo energije za inače. Hajde, rakovi, nastavimo sa vašim energijicama inače za ovih 6 meseci. Obično budu povezane u prvo i drugo čitanje po energijama. Znači, ako nešto završavate. Ako negde ulazite. Da vidimo. Znači, otvoreni ste. To je onaj zalet. Znači, sad mogu da prihvatim ponudu. Ili sad mogu da potražim posao. Ili sad mogu da nastavim školovanje. Znate ono? Ili sad mogu da planiram. Nešto vam takođe i stiže. Ajde pogledamo šta je to. Karta zvezde. A ovde, ova karta, ne znam da li vidite, to je ruka i tu je svetlost neka dolazi. I znači, ova ruka je spremna to da prihvati. A vamo sa kartom zvezde počinjemo. Ovo mi se sviđa. Znači, šta je ključno u ovih 6 meseci? Šta će se dešavati? Vitez pehara, 5 štapova. Nešto vam se učinilo da je baš to što vama treba. Ili će vam se učiniti, ali tu stoji neki sukob, to je nešto u vezi prošlosti. Ili ste mislili da vam nešto pripada i onda vam to više ne treba. Ili za nešto ste se borili, a to vam više, uopšte vam ta borba nije bila potrebna. Ili neće biti, jel tako? Kralj mačeva i 2 mača, znači ono, ok, ovo ću ja rešiti, imam izbor, mogu na drugu stranu i idem, je li tako? Vreme da se stavi tu neka tačka na i to, vi znate šta je. Kraljica pehara, novi horizonti i ona ovde drži ruke ka nebu, znači i 9 pentakla. Znači, stajali ste u mestu ili ste se borili negde, to može biti posao, kuća, bilo šta, davali sebe, a u stvari sad vidite neki drugi put kojim idete vamo. Nešto što je bolje za vas. 6 mačeva, znači odlazak u mirnije svakako. Moguće putovanja ako je neko planirao. I sad imate u glavi onaj presek. Bože, vidi kako je sad dobro, a šta je bilo ovo pre? Zašto sam se ja borila za to? Ili zašto sam se davala tu? Kad mogu da gledam sebe, možda mi bude bolje. 2 štapova. 6 štapova.
postojeća reč ili detalj ili nepoznata osoba koja će vam dati ili nadu ili reč ili nešto otkriti. To može biti i ovaj tarot i 6 štapova pobjede. Zauvek 9 štapova, zauvek postavljanje granica nekome ili nečemu ili potpuno odvajanje od nečega. Znači nismo došli od 10 štapova, ali trebalo bi da budu ovde, ali vidjet ćemo. Paž pentakla, znači 3 pentakla, uspeh laganim koracima, tako, pažljivo. I 10 pentakla, 6 mjeseci vam je strava, ne znam šta to rešavate. Kao je cijelih 6 mjeseci razlačiti ovo i na kraju ćete uspjeti. Ne znam šta planirate, ne znam šta ste manifestovali. Obratite pažnju na pune mesece, na rituale, manifestacije, kristale. Rad sa kristalima je uvijek super. To pomaže. Meni bar jeste i mnogima. Imamo samo kartu zvezde da pokrijemo ljudi. Da vidimo šta je to što donosi radost. Možda je već krenulo da se dešava, pošto je na početku. 8 pentakla. Moguće u vezi posla rješavanja neke ostavinske, nekog suda, nečeg materijalnog. A također doma, a dom može biti i mi, ono što je u nama. Ako prevazilazite neke dijagnoze, da, uspećete. Razumete? Ili tako neke stvari. Znači, da, uspećete. Ali u svakom slučaju se otvaraju vrata za koja niste znali da postoje. Nešto što ste mislili da... Niste ni mislili o tom. E sad, savjet, karta maga. As pehara. Da, to je taj novi početak. Sad imat ćete sve elemente. Karta maga, znači mag ima sve elemente svih karata. Znači imat ćete svo moguće oružje u rukama. Tako da ako se pitate zašto je, na primjer, bilo teško ili zašto je život bio takav do sad, pa evo zašto, da biste imali iskustva i s tim ćete sad baratati. Super. Pa eto, to vam je to, rakovi. Doviđenja, privatno čitanja, možete mi se javiti, to znate.